to nešto što, recimo, publika možda nije očekivala od mene, nešto potpuno drugačije od pesme za Euroviziju, takva će biti i pesma, takav će biti i nastup. U pitanju je jedna prelepa emotivna balada, kakvu do sad ljudi nisu od mene čuli. I eto, to je neka muzika sa kojom sam ja zapravo i uplovio u svet muzike i koju ja privatno najviše volim da slušam. Tako da eto, baš se radujem da vidim kako će publika reagovati na takvog mene. I eto, idemo, novi filari ponovo. Kako došlo do toga zapravo da se? Pa ideja je bila svakako da se ove godine takmičim i na pesmi za Euroviziju i na Beogradskom proleću. Naravno, nisam od početka znao da ću biti primljen na oba festivala, ali to su, da kažemo, želao sam da na jednom festivalu ponudim nešto što je bliže Euroviziji, na pesmi za Euroviziju, a na ovom da ponudim eto, nešto što je mnogo smirenije, klasičnije, nešto mnogo bliže, da kažemo, našem onom starom pop zvuku, ali opet u nekom, s nekim mojim pečatom. Ovoga puta ću se malo, da kažemo, ostaću svoj, ali ću se prilagoditi, da kažemo, festivalu i estetici festivala. Ja uvek generalno, kada god biram styling, pre svega pogledam kakav je događaj, kakvog je tipa, onda osmislim šta ću nositi i pokušam da ne izgubim sebe, ali da opet to bude primereno tome gde se pojavljaju. Kako, da li je? Nije još uvek spremno, moram ti kažem, evo i dalje razmišljam, ali neće biti puno posla. Čekaš vi za plasman? Pa ne, nisam uopšte razmišljao o plasmanu kad sam se prijavio, pre svega eto, želim da ponudim nešto potpuno drugačije i eto, to je sve od očekivanja sa čim idem. Skoro si progovorio o cyber nasilju, šta se dešava sada? Pa trenutno sam ja od pesme za Euroviziju u malo toj nekoj medijskoj bio i legali i što se tiče društvenih mreža, tako da nisam se dugo susreo sa time, ali to je uvek prisutno i o tome uvek treba pričati jer stvarno jednostavno to postoji i bitno je pričati o tome da bi eto, ljudi nekako to uspeli da prebrode i bitno je da mladi ljudi shvate da jednostavno nije do njih, nego da je to postao čak i neki trend tog hejtovanja, da šta god neko uradi i da je kvalitetno, nije kvalitetno, uvek se, da kažemo, nailazi na slične reakcije. Reci mi, kako ti se dopada Teodorina pesma i šta misliš o njenom uskoro učešću? Pa eto, Teodora je pisala moje prve tri pesme koje sam objavio na početku svoje karijere, tako da Teodora i ja se odlično poznajemo i ona je stvarno jedna od najtalentovanijih naših autorki i meni je jako drago, pored toga što je stvarno njena pesma Džanum imala ogroman uspeh, mislim da je to bio neki logičan sled okolnosti i događaja da nas ona zapravo predstavlja na pesmi za Euroviziju i eto, jako mi je drago što će konačno, jer ta pesma je toliko odjeknula i generalno ljudi, ja mislim da nisu mogli da povežu pesmu sa likom i sada će to, mislim, baš onako sve lepo da se sklopi na Euroviziji i jako stvarno mi je drago zbog toga i navijat ću, eto, za nju. Ne znam kog je tačno datum, ali stvarno iz sveg srca. Hvala ti.